Na kip ili na kant? Šta je pravilno da se kaže kad se otvara prozor? Kako ti govoriš? Misliš kad prozor otvaramo, Pa da, ono malo. onako, pod uglom, ne ceo. Ne ceo, da. A znaš šta ja kažem na kip, I ja isto. iskreno? Zato što mislim imaš i onaj kamion kiper koji samo istovara svoje kao prikolice. Ali na kant zvuči prefinjenije. Ali nije kant, ja mislim da je na kant kad ti hoćeš da se provučeš ili da neku stvar proguraš kroz prolaz neki, lupam, ormar nosiš. Dobro. I sad ne možeš ormar kroz vrata da proguraš ovako, nego moraš na kant, onako malo da iskreneš. Aha. To je meni kant. A šta misliš da je pravilno? Kip ili kant? Kip. Pravilno je na kant. A zašto je pravilno? Jer to dolazi od nemačke reči kante, što znači rub, nakošenost i tako dalje. To je baš kako otvaraš prozor. A kip šta znači? Kip u našem jeziku se odnosi na neki spomenik. Tako da ne znam kako je to tačno nastalo, ali ako bi gledao šta je pravilno, pravilno je da se kaže otvaram prozor na kant, a ne na kip. Kako vi otvarate prozor?